Ali ja i on kad idemo zajedno, kako se tovarimo, znači neverica, neverica. I slušajte, to veče, ja idem sa te dve ribe, on mi nestaje. Selim Rese, bukvalno, lik nestaje u klubu. Ja idem sa ove dve, idem u apartman. Nailazi ova riba sa mojim kačketom. A ona je kao trebala tu da prespava s nama, do 6 ujutru i u 6 ujutru je bus. Nailazi na mene. Pičketino jedna, ma boli me bre kura za tebe, odoh ja. Ja ove dve ribe vodim ovako. Riba skida moj kačket. Gađa me kačketom. Ja u neverici. Ja u glavi. Ne možeš da veruješ. Znači, znaš koliko neprijatno. Znaš koliko neprijatno. Gađa me kačketom i riba prolazi pored mene. Ja samo ćutim. Ja ćutim i prolazim s ove dve. Kupim kačket. Stavljam kačket na glavu i nastavim s ovima, ova riba nestala. I od tad je nisam vidio. Od tad je nisam vidio. Znači, jezivo. Znači, jezivo. Ja i ove prolazimo, idemo tamo. Ja ih pitam, koliko imate godina vi? Ovo ono. Pa kao, mi smo 95-o. Riba izgleda, znači, izgledaju ko milfare, kunem ti se. Ne kao ono da su prepucane ribe i to, nego izgledaju starije, razumeš? Dobro, mi dolazimo u dvorište našeg apartmana. Čoda i Šarki su sa dve neke ribe već u apartmanu unutra. Ja sedam i Igor kamerman izlazi sjeda sa mnom. I blejemo ja te dve ribe i Igor kamerman. Sve o svemu, sedemo mi tu pričamo, znate ko se pojavljuje na bleji? Random, nikoga nije zvao. Znate ko dolazi? Vojislav Panjković. Antona Zara, bio je on, ali on otišao brzo. Brate, dolazi Vojislav Panjković, Blej tu s nama i mi pričamo i sad. Znate kako je to? After, Blejiš sa ribama, znači treba da pričamo nešto normalno, da ih muvamo. Ova jedna riba odlepila za mnom, ja presrećan. Znači, znate, u faci je onako malo vulkanska erupcija. Malo je radila lopata, razumeš, malo imaju rupice tu ono, od gelera i to. Ali, našminkana je Libomec kura zgodna topina, znači zgodna bomba, razumeš. Nisi, koliko si slagao, Buras, sviđam se ribi jer sam poznat, jer sam debilčina, razumeš, ne sigurno, jer sam ja neki šmeker, brat. Kakav je Adri bio? Znači, dobro si me podsjetio da čujete story time za Adria, to je najsmješnija priča, ikada. Znači, to je najsmješnija priča koju sam ja doživeo, nisam mogu da verujem koliko mi je krivo što nismo snimili to. Blejimo s ovim, i ono, hoćemo da udaramo ribe, razumeš, GG, kapiraš. Ja zvao Selima, rekao Selime dolazi, ti dolaziš, Selim jebe ovu drugu, ja ovo što se loži na mene i to je GG, razumeš. Mi blejimo, Panjković dolazi kao, a jeste vi svesni kao da ste vi sponzoruše? Ja se vatim za glavu, rekao, jesi ti normalan, budeš, šta ti je? Kao, evo, glej, ovo je kako se zove, pitao ovu moju. Da ti upoznaš lika, kao da upoznaš lika i kao on Voštilex, kao da upoznaš istog lika i da li isti lik ima pare i da taj isti lik nema pare. Znači isti je lik, samo jedan ima pare, a jedan nema pare. S kojim bi bila? I ova riba, ona ne zna šta da kaže, kaže s ovim koji nema pare. Eto vidiš da lažeš, što si praviš fina, kao sve ste iste, sve ste kurve. I se vatim za glavu, rekao, brate, V. Panjković, šta V. Panjković, brate? Šta V. Panjković, lik došao, truje mi, brate, ribu koju muvam da je kurva, brate. Zamisli ti iz četa, brate, hijeno na Goričane, da sam ti ortak i ti muvaš neku ribu, ja dođem joj i kažem, jesi ti svesna kao da on jebe sve što stigne, kao, muraz, on je sad malo prejebao neku ribu i sad tebe smara. Zamisli to da uradim.